Dobar dan, poštovani gledalci Lice nacije u 12, Radio Televiziji Pančevo, četvrta sezona, 120. emisija. I znate već da poslednjih nekoliko emisija razgovaram sa mladim ljudima, mladim naučnicima, ali pre nego što otvorim zvanično današnju emisiju, danas se završava svetsko prvenstvo u fudbalu. Znate već, Argentina i Francuska su u finalu, nažalost nisu naši, ali Bože zdravlja, bit će i to jednog trenutka. Napustio nas je Siniša Mihajlović, veliki fudbaler. Pamtit ćemo ga po mnogim fantastičnim igrama. Otišao je u večnost i pokoj mu duši. Mislim da će još biti dosta i priloga na tu temu, dosta razgovora. I jedno veliko lice je otišlo, rekoh, u večnost. Sutra je velika slava, poštovani gledalci, Sveti Nikola. Znači, apel od svih nas iz medija, ukoliko konzumirate bilo šta od alkohola, bolje i taksi, bolje da vas preveze bilo ko nego da sedate za volan u bilo kakvoj situaciji, pa čak i sa najmanjom količinom alkohola. Ne govorim ovo iz bilo kakvih patetičnih i strogo profesionalnih razloga, već gledali smo crne bilanse iz ove godine, šta se dešavalo na drumovima Srbije. Vaš današnji gost je magistar Nikola Tucakov, kako me on ispravi malo pre. Mladi naučnik, Pančevac, ne slučajno, izabrao sam ga za današnju 120. emisiju. Odnedavno i saradnik Instituta za evropske studije, Nikola, dobrodošao. Stažista. Nikola, dobrodošao kod mene u program. Hvala, bolje našao i pozdrav svim gledalacima. Hvala ti na gostovanju. Proći ćemo mnoge teme. Gledalci su već navikli da uvek sa mojim gostima razgovaram o mnogim geopolitičkim ili svakodnevnim stvarima, jer ovo je emisija koja zato i jeste kulturno-politički talk show, jer sva ona dešavanja iz nedelje iza nas ili događaja ili ličnosti koji su obeležili, a boga mi, evo već 120 emisija je i mislim da je svako zaista ko je gostovo zavredeo na jedan ili drugi način da obeleži ne samo tih sat vremena, nego svojim životom sigurno mnogo više i mnogo duže. Kako gledaš na samom početku, iako je opseg tvog istraživanja naučnog rada vezan između ostalog i za Izrael, i za jevrejsko pitanje i mnogo toga što tangira tu temu, kako gledaš na ovu situaciju sada? Eskaliraju sukobi na nekoliko, ima više neuralgija na svetu, kao da je nova podela geopolitička, geoekonomska, geostrateška, ne samo Ukrajina, Rusija, pa čak i kroz prizmu Izraela. Da, pa to je definitivno tačno. Dakle, izbijaju sukobi svuda. Imamo taj koji je nama nekako najbliži, baš taj, sem ovog našeg, u južnoj pokrajini imamo i Ukrajina i Rusija. U Izraelu takođe se dešavaju eskalacije čak i ovih dana. Dakle, ponovo su nemiri sa strane Palestinaca, odgovori sa strane izraelske vlade. Dakle, nestabilno svakako i tu negde gledamo gde mi da se pozicioniramo i nismo čak jedini. Vidim da pored te blokovske podele postoje sada neke druge zemlje koje traže gde da se pozicioniraju, traže kako da nađu neki kompromis, neko svoje mesto, da se sklone na kraju krajeva od udara jedne ili druge strane. I u neku ruku, uprkos dugotrajnim i verovatno najjačim odnosima sa SAD-om koji imaju, Izrael je takođe jedna od tih zemalja, rekao bih, baš što se tiče konflikta Rusija-Ukrajina. Koja nije zauzela niti jednu niti drugu stranu. Ispravi me ako grešim. Pa da, dakle, uprko svojim, kažem, jako tradicionalnim, dugotrajnim i ekonomskim i vojnim vezama sa SAD-om, Izrael, da li usled svoje političke krize kroz koju prolazi, dakle, govorimo o 5 parlamentarnih izbora od 2019. do danas, najskorije u novembru, dakle, nespremnost da se ukaže određena, Bog zna kakva značajna pomoć Ukrajini, nespremnost da se uvedu sankcije Rusiji, odbijanje da se da, dakle, što Ukrajina najviše žela, taj njihov
ta njihova železna kupola, taj njihov sistem odbrane koji je Zelenski tražio. Pre nekoliko dana je davao jedan intervju New York Timesu Benjamin Netanjahu, koji će sada ponovo formirati vladu. Kada su ga pitali za ovo, on je rekao: Zelenski od mene tražio to i to. Ja sam mu rekao: sada još vlada nije formirana, imamo trenutno odlazećeg premijera koji je i dalje vrši tu dužnost. Kad dođe na red, doći će na red. Kad sednem i odlučim, odlučit ću. Dakle, veoma neobavezujuće. Ukazali su humanitarnu pomoć, to moram reći, ali nisu spremni na neki jači način. I onda je to jedno veliko pitanje: da li je to sad Izrael izmiče uticaju SAD-a, da li je on uspeo za sebe da ostvari neki vid samostalnosti u ovom pitanju, da ne mora da se deklariše? To je sad jedno veliko otvoreno pitanje. Ali Izrael, Nikola, ne bi bio jedini koji izmiče ispod tog američkog šinjela. Tako da ne pominjem Saudi Arabiju i druge. Tako da čini mi se da negde... Zato kažem, ta izraelska uloga i tekako je važna. Međutim, govoriš sad o nekoj političkoj nestabilnosti u smislu pet vlada, odnosno pet izbora u dve ili tri godine. Još nije formirana vlada ili je formirana? Vlada još nije zvanično formirana. Dakle, trenutno se zna u suštini kako će izgledati koalicija, ali ta vlada još nije izglasana, još nije, imaju negde, pa još par dana, rekao bih, neki 20. i neki decembar, ako se ne varam, je traženi rok kada mora da dođe na glasanje poverenje vladi. I kako da kažem, sada to izgleda bitno drugačije nego što je izgledalo pre dve godine. Netanjahu se vratio uprko svemu. Formirao je jednu veoma nesvakidašnju koaliciju, čak i za njega. I vidjet ćemo u kom smeru će da povede vladu. A primećuješ još jednu stvar. Kao mlad čovjek, John Dall se reče jednom prilikom, kaže: neutralnost neke zemlje je dobra samo ako nama to odgovara. Znači, više ti ne dozvoljavaju čak ni neutralnu ulogu u međunarodnim okolnostima. Svedoci smo pritom da je negde 15-16% čovečanstva uvelo sankcije Rusi. Ostatak sveta nije. Pritom, imamo pet ili šest levičarskih vlada, što god to značilo, u Latinskoj Americi, koje su listom antiameričke. Onda imamo prvi put, da kažem, na istoj strani šite i sunite, možda ne prvi put, ali sad govorim o Iranu i Saudi Arabiji. Mnogo nekih, ni malo slučajnih situacija, imamo povećan uvoz svih energenata iz Rusije od strane Kine, možda prirodno, Indije i mnogih drugih koji su do juče bili pod američkom čizmom i bez reči slušali ono što Washington govori. Da. Komentarišem. Pa da, to na samom početku, to je ono što je valjda George Bush mlađi rekao. Dakle, ako niste deo rešenja, onda ste deo problema. I to je vizura u kojoj je SAD navikao da posmatra. I ima i ona, Nikola. Teško je biti neprijatelj Amerike, ali još teže biti prijatelj. Da, baš to. Tako da, definitivno, jeste neka situacija uzmicanja. Mi za sada ne vidimo, recimo, da je bilo koja država Evropske unije značajno odstupila. Tu ostaje, jel, još da se vidi, ali čisto sumnjam da će se tu desiti, recimo, neka velika pomeranja. Ali da, svedočimo nekom prekomponovanju. Dakle, to, Saudi Arabija, Iran, Saudijska Arabija se sad koleba, nikad je bliže Izraelu. Naprimer, Izrael je uspeo u poslednjih nekoliko godina, dakle, da se pomiri sa brojnim tim zemljama koje su 1948. se klele da će one izbrisati Izrael sa lica zemlje. Dakle, dolazi do određenog prekomponovanja. Doduše, Izrael je i dalje potpuno nepomirljiv prema Iranu. I tu što je sasvim razumljivo, prosto, to posmatraju ga kao svog glavnog neprijatelja i Iran, verovatno, njih. Te konstantne objave od strane iranskih vlasti kako će danas, sutra oni izbrisati Izrael sa lica zemlje, kako je njihova egzistencija nešto što je prolazno i što će rešiti iranske rakete. Dakle, da, svedočimo tom nekom prekomponovanju, tim nekim... između tih nekih srednjih igrača, pokušajima da se vidi na koju će se stranu ići. Dakle, da li zemlje BRICS-a, da li Saudi Arabija, da li čak... BRICS Plus, koji se najavljuje, aplicirali su mnogi od kojih se nije očekivalo. Da.
I jedino u toj situaciji ostaje da se nadamo da ona neka, kako kažem, mudrost koja vlada među mnogim analitičarima međunarodnih odnosa neće i ovaj put da se ostvari, a to je da kada sila u opadanju naiđe na silu u usponu, u ovoj situaciji bih ipak stavio fokus na Kinu najverovatnije, da tu neizbežno dolaze ratovi. Jednom se desilo, kako vole da citiraju, da to nije rezultiralo ratom, to je taj uspon Amerike, pad Britanske imperije. Ali ja bih očekivao sve radikalnije i sve manje oprezne poteze od SAD-a u situaciji u kojoj, u njihovom nekadašnjem dvorištu koje su čuvali, se sada ponovo javljaju ne toliko prijateljski nastrojene vlade, u kojem taj veliki saveznik Saudijska Arabija sad gleda na koju će stranu, nešto tu u kojoj je Kina za sada igrač sa strane, njoj sasvim odgovara da vidi kuda će ovo da ide. Da li je ovo, Nikola, zapravo, s čim su se mnogi složili, moji sagovornici iz prethodnih emisija, nužno ovo što si sad pomenuo, Zapad jeste civilizacija u opadanju, ali znamo svi, Rimska imperija opadala ili propadala 350 godina, ali svi se slažu u jednom da usled ubrzanja planete, po znacima navoda, pa i u Milankovićevoj teoriji, ali i ubrzanju u tehnološkom smislu, sve se odigrava iz dana u dan, pratimo dešavanja skoro na dnevnoj bazi da se neke stvari, naravno, neuralgično odigravaju. E sad, kad pričamo o toj novoj podeli sveta, nekako naša neutralna uloga opet mnogima smeta. Da, to je po meni mudro. To je po meni zaista mudro. Ostaje da vidimo imamo li mi, ja iskreno se nadam da imamo kapacitet da ostanemo u toj ulozi, ali da, ta neutralnost se dozvoljava samo Švajcarcima, a čak ni oni više nisu tako neutralni kako smo videli u ovom odgovoru na rusko-ukrajinski konflikt. Dakle, mi nastavljamo tu, možda je to eho neke naše politike nesvrstanosti, ali bih rekao da nam je poslužilo dobro u određenim istorijskim trenucima i da uslovno rečeno ne treba menjati taj kurs. Sad, naravno, tu postoje malo disonantni tonovi, neka kakofonija i malo pre si pomenuo zemlje zapadne Evrope. Mađarska tu igra jednu ulogu koja je mnogima u Evropskoj uniji prst u oko, jer Orban reče pre nekoliko dana, kaže, vlada Mađarske ne sprovodi politiku Brisela, nego sprovodi politiku koja odgovara svom narodu. Tako da mnogima se to ne dopada u Evropi. S druge strane, frapantno deluje jedan vazalni odnos Evrope. Jer kad sam pričao sa tvojim kolegama sa instituta, sa Zečevićem, na primjer, koji je izučavao De Gaulle i tako dalje, mi danas nemamo ni jednog predsjednika ili jako ime u Evropskoj uniji poput De Gaulle-a, pa u krajnjoj liniji Willy Brandta, Merkelove. Znači imamo jednu neverovatnu situaciju da neke evropske države, pre svega mislim na Nemačku, pucaju sebi u noge. Znamo da zavise od 70% njihova industrija od ruskih energenata i da oni sebi seku granu na kojoj sede. Apsolutno. Dakle, mi stvarno vidimo, pa čak i od tih disonantnih tonova Orban, Poljska, dakle, to su neke vlade koje su bile neki, uslovno rečeno, loši momci u Europskoj uniji. Dakle, to su neke vlade kojima se pretjelo i uskraćivanjem fondova, kojima se pretjelo čak i isključenjem. Ali vidimo da sada, od kada je izbila, dakle, ta ukrajinska kriza, oni su ipak
stali uz svoje kolege. Oni ipak nisu demonstrativno odbili da uvedu sankcije, recimo, nisu se tu značajno usprotivili. Njihova protivljenja idu na neku drugu stranu, recimo po pitanju tih ideoloških nastojanja Brisela, po pitanju tih nekih antidemokratskih tendencija u Briselu da se njihove odluke sprovode tako efikasno bez ikakve interne revizije bilo koje države članice. Nekih premišljanja, da. Naročito što se tiče Nemačke, dakle, oni su svoju industriju, naročito nakon pada Berlinskog zida, u suštini izgradili na ruskim energentima. To je nezamislivo. Ta materijalna baza za njihov ekonomski uzlet je nezamisliv bez jeftinih ruskih energenata. Ja mislim ne samo za uzlet, nego za postojanje. Da, da, da. I ta poluga Rusija-Nemačka nije od juče. Nije od juče, tako je. Sada ćemo vidjeti, naravno, kada dobiju dugotrajnog efekta te sankcije, ta politika, sada ćemo vidjeti kako će to da se odrazi na njihovu ekonomiju. Ja nisam naročito optimističan i zaista to liči na jedno pucanje sebi u nogu. Mene najviše interesuje zapravo kako će nemački narod na to da reaguje. Vlasti su jedno i one mogu na ovaj ili onaj način da budu pod uticajem Amerike, ali mi smo svedočili proteklih meseci protestima, recimo u Italiji pa i u Nemačkoj, u kojim je ljudima dosta te politike koja će njima oduzeti mogućnost da se greju, koja će njima osetno ugroziti životni standard, o inflaciji da ne pričam. Dakle, to nije nešto... Znaš što znači za jednog Nemca koji je navikao da planira 5 godina unapred? Tako je. Da ne može da isplanira letovanje, zimovanje, da ga jeftinije uplati, da ne govorimo o energentima u smislu kućne potrošnje i tako dalje. A to su stvari na kojima vlade padaju. Dakle, mi često, naročito ljudi iz moje struke koji gledaju stvari geopolitički, ponekad ne obrate pažnju na unutrašnji plan i ne vide da često životni standard jeste taj koji može bitno da diktira, naročito u situacijama kada govorimo o razvijenim zemljama koje su jako vezane za svoj visoki životni standard. I razmaženi evropski čovjek, složićeš se, koji je ogrezu u konzumerizmu, u komforu, teže će podneti taj pad od 5 ili 7% nego ruski čovjek gde se projektuje neki pad od 10 ili 15%. Ruku na srce. S druge strane, da li je ovo, Nikola, zapravo rat Amerike? Mi učestvujemo u trećem ratu, informacionom, medijskom, ekonomskom, u svakom smislu, ne u vojnom. U vojnom je on prilično lokalizovan, je li tako? Ili regionalizovan. Da li je ovo rat zapravo Amerike i Kine? Da, ja ne bih bio spreman da idem toliko daleko. Dobro. Mislim da je ovo, ako bismo pozicionirali u tom, ako se pozicioniramo u tom konfliktu Amerika-Kina, rekao bih da je ovo odlično za Kinu, da je ovo situacija u kojoj se vidi da će prvo snage da se odmere na nekom prvom stadijumu, pa ćemo onda da vidimo kad se ovo reši kako će da se računi svedu. Mi smo videli da Kina, kao što su na kraju krajeva ispominjale brojne moje kolege, je ume mirno da se postavi, ume čak i da ne odgovori na američke provokacije kao što je bila poseta Nancy Pelosi Tajvanu. Tu je nekoliko nedelja zapravo bilo kontroverzi. Kina nije na kraju stupila, jer zaista ja mislim da i ne mora. Nema taj problem, jer vreme radi za njih. Vreme radi za njih spram ekonomije. Oni sada ne moraju da se troše na ovaj rat. Oni će dobro odigrati, oni nastavljaju svoje projekte u Africi, nastavljaju svoje projekte i šire. I zaista mislim da... Ozbiljno penetriraju, kako bi se reklo. Tako je. I zaista bih rekao da je ovo, ako pričamo o nekoj mogućnosti američko-kineskog sukoba, ovo je jedna uvertira koja će dobro pokazati kako stvari stoje, za šta je Amerika sposobna preko svojih posrednika, za šta je Rusija sposobna. Ti odnosi Rusije i Kine imali su svoje fluktuacije. Nije Kini uvek u interesu neka naročito snažna Rusija. Ali ovog trenutka svakako. Ovog trenutka njima najviše odgovara da se Rusija što bolje drži. Bez njihovog direktnog umešavanja, dakle, mešanja. Dakle, u tom smislu
neka uvertira, bih rekao, pre za američko-kineski sukob, nego front. Tako je. Nego front u njemu. Da Kina finansira Rusiju, već mi smo govorili o drugačijoj situaciji, ali za sad bih to tako karakterisao. Tako je. Ono što je meni interesantno, naravno, to je, ali o tome ćemo nekom drugom prilikom, Indija ima, ja mislim da je prvi put prebacila broj stanovnika Kine. Ta uloga Indije je isto vrlo interesantna. U ovom trenutku se ne postavlja kao upitna, jer je ono među ovih 85% čovečanstva koji nisu uveli sankcije, ali definitivno da kad pominjemo Kinu i Ameriku, znači, a malo pre pripremajući se za emisiju, ti i ja pričasmo neverovatno skoro, ali teško da je koincidencija. Sve ove zemlje Evrope imale su svoje trupe pod Moskvom i Staljingradom. I danas kada vidimo, pomenuh malo pre zapadne vrednosti, moja generacija jeste verovala u te zapadne vrednosti, sloboda govora, medijske slobode, nedodirljivost privatne svojine. U mesec dana se sve srušilo. Da. Ja bih rekao da ima tu i dalje, kako kažem, problem sa tim evropskim vrednostima je što evropske zemlje više nisu njihovi nosioci. Ja ne bih rekao nužno da su one propale. Ja i dalje pasionirano verujem i u slobodu govora i u tekovine prosvetiteljstva, u sve što je, kako kažem, Evropa u tom vrednostnom smislu, ne sasvim sve, ne kolonijalizam, naravno sve tu ide negde zajedno, ali da tu ima vrednih stvari, samo je poenta u tome što oni više nisu nosioci toga. Oni, tako je. Oni više nisu nosioci tolerancije, recimo, nisu nosioci slobode govora. Sloboda govora se toliko ograničava. Pa čak smo imali od premijerke, čini mi se, Novog Zelanda, da se uvede cenzura na sve što je protiv zelene agende. Šta god to značilo. Ta zelena agenda je takođe jedan dosta mutan ideološki projekat. To je takođe jedan, rekao bih, projekat jednog dela vladajućih klasa, odnosno jednog dela krupnog kapitala koji nastoji prosto da prekomponuje ekonomiju u svom interesu, da malo vidi šta tu može, ali koji će, recimo, biti na štetu običnog čoveka. O čemu mi pričamo kada se kao nešto progresivno gura priča o tome da mi moramo svi da pristanemo na manji životni standard. Tako je. Zarad, i dalje nismo svesni čega, i zarad, ne znam, kopanja bog zna kakvih ruda iz Afrike, ne znam koliko ćemo mi... Ili uništavanje stočnog fonda zbog tobož. Ili uništavanje, baš tako. Tako je. Dakle, stvarno, da, te vrednosti, možda baš zato što su univerzalne, sada više nisu nešto na što Evropa ima monopol. Nikola, aludiram na ono iz prvih dana rata, pa i danas, naravno, što se negde etabliralo, a to je ono ukidanje, već smo čuli mnogo puta, ukidanje Dostojevskog, Čajkovskog, ruske salate, ruskih mačaka, čuda, oduzimanje imovine nekim oligarsima ruskim, pa čak i deca Rusa koji žive na zapadu imali su probleme u školama. Kakav je to fantazmagorija pod plaštom demokratije? Da, to je jedan, kako kažem, prihvatljivi rasizam sad. Tako je. To je jedan prihvatljivi rasizam. Navodno su se otarasili nekog drugog, navodno sada je sve u redu kada više nemamo decu u kavezima po belgijskim zoološkim vrtovima i slično, ali crnu decu. Koji su načinili najstrašnije genocide po Kongu. Ali sada imamo to. Sada imamo to. Sada imamo jednu... Pa u sve protivljenje vlasti, šta god mislili o nekoj ruskoj vlasti, to zaista poprima bolesne razmere kada vi niste sposobni da čak i protiv te svoje neprijateljske vlade, ako je tako percipirate, da napravite neku razliku između ruske kulture, između stotina godina ruske kulture, između bilo kog ruskog čoveka, između... Dakle, to, stvarno, čak ni ratno stanje ne opravdava taj nivo, netrpljivosti. Je li ovo sukob, Nikola, dve dimenzije? Je li ovo sukob dve civilizacije? Jedna koja vuče, sećam se sad, Brzezinskog.
Pada mi sad na pamet i govor Putina iz 2007. u Minhenu, koji je najviše ličio na Emila Zolu iz... kada je onaj čuveni tekst u Ororu francuskom izašao, optužujem i tako dalje. Znači, sve se uskomešalo. Brzezinski, kasnije Karl Bild, govori oborili smo Berlinski zid, sledeće je pravoslavlje. Pravoslavlje u metaforičkom smislu kao čuvar tradicionalnih vrednosti, jer vidimo da zapadna civilizacija više promoviše nevrednost, anticivilizaciju. Prokomentariš mi, molim te. Da. Možda sam pregrub bio, ali zapravo, sugeriše se u Švedskoj, u norveškim, nordijskim zemljama jednočlano domaćinstvo i tako da. I tako da ne govorimo o drugim stvarima. Da, apsolutno. Pa, dakle, ja ne bih čak išao toliko daleko. Ja bih rekao da jedan od problema jeste odbijanje da se prihvati možda da smo mi deo iste civilizacije. Dakle, mi, gledajući istoriju, stotinu godina, ne baš možda stotinu, ali jako dugo se govorio na ruskom dvoru francuski. Mi smo imali te kulturne razmene koje idu jako duboko. To jesu države sa kojima mi referišemo i koje su međusobno bile u kontaktu stotinama godina unazad. I to, kako kažem, nas povezuje neka istorija, ali nas povezuje istorija konflikta kao istorija saradnje. I ne bih, nekako mi deluje previše američki zapravo da objavimo da je to jeste sukob civilizacija, zato što mi se čini da je to jedna udobna pozicija iz koje Brzezinski može da priča, jeste on Poljak, ali bitno američki orijentisan, i da jeste možda jedna od najvećih tragedija trenutne situacije u Evropi, to da se može udobno iz Amerike govoriti o zapadnoj civilizaciji protiv istočne pravoslavne, kako god, bez prepoznavanja da smo mi možda, da su možda jedna Francuska, jedna Rusija, jedna Srbija, gde god zahvatimo, mnogo bliže po nekim različitim nastojanjima i bile kroz istoriju nego Britanija i SAD. Tako je. I taj ideološki manevar da smo mi sada u sukobu civilizacija, dosta uspešno je sproveden na zapadu, ali ja bih rekao da to jeste velika tragedija. Ja bih rekao da mi treba da slušamo i Čajkovskog, i da čitamo Tolstoja, i da čitamo Balzaka, dakle, i da... I dakle, Čekova, i Verdija, i Baha. Dakle, da mi zapravo činimo u biti jedan vezani kulturni civilizacijski prostor koji sada... koji sada zapravo trpi pod geopolitikom. Da smo mi odlučili da razna svoja smatranja o tome ko je čovek, ko je human, ko je kultura, ko je civilizacija, da sada to podredimo zahtevima dnevne politike i nekih trenutnih sukoba. I meni je to dosta tragično, kako god to da se završi. Meni je taj vid rascepa tragičan za nekoga koji ipak sebe prepoznaje u tom kulturnom prostoru i ko ne vidi, ja ne vidim kada sam prešao tu granicu, kada sam svojim stopama prešao tu granicu iz evropskog, nekog takozvanog evropskog, dakle, zapadnog, u neki pravoslavni, istočni, za mene ipak postoje dublje veze. Tako je. Danas počinje večeras, čini mi se, Hanuk. Tako je. Je li tako? Hagurim Sameach svim pripadnicima jevrijske vere. Tako je. E sad, ajmo da pričamo malo o cionističkom pokretu. Ili ajmo ovako, kako je nastao Izrael? Da, pa Izrael, savremena država Izrael jeste rezultat jednog procesa koji traje negde od 19. veka. Sa kraja 18. veka zapravo se javljaju prve neke savremene ideje o obnavljanju jevrijske državnosti koja je, uslovno rečeno, nestala 70. godine nove ere. Dakle, to je trenutak kada se razara nešto što bismo prepoznali kao judejsko kraljevstvo, mada je pitanje koliko mi možemo zaista povući liniju između toga i sadašnjeg Izraela. Ali to jeste neki generalno priznat kao istorijski trenutak jevrijskog rasejanja i nestanka državnosti. I, dakle, u 19. veku javlja se, recimo, Jehuda Alkalaj, rođen u Sarajevu, zemunski rabin, koji počinje iz neke verske perspektive da zagovara preseljenje u Izrael, to jest Eretz Israel, kako se to naziva u verskoj literaturi,
Znači, opet ne može bez nas. Ne može bez nas, to je fascinantno. Dakle, Ehud Alkala je kao zemunski rabin je ostvario nevjerojatan uticaj na Herclovog dedu i na Herclovog oca, koji su obojica rođeni u Zemunu. Sam Hercl, Teodor Hercl, otac političkog cionizma savremenog i osnivač cionističke organizacije, je rođen u Budimpešti. Mm-hmm. Ali oni su rođeni u Zemunu. I to je nevjerovatno kako te istorijske veze penetriraju, kako uvek ide nešto preko nas. Onda su mnogo tu, da bi bila slučajnost. Mnogo da bi bila slučajnost, da. I onda pričamo o tom nekom polakom intelektualnom razvoju, dakle pričamo o tome kako sa tih verskih počinje sekularno zagovaranje jevrijske državnosti. Mozes Hess, nekadašnji saradnik Marksa i Engelsa, recimo, Lev Pinsker iz Rusije, koji počinju da argumentuju iz te pozicije da antisemitizam Evropljana postaje toliko neizdrživ da je jedino rešenje zapravo zasnovati sobstvenu državu. I to je taj odnos između antisemitizma, ideje o jevrijskoj nacionalnosti i ideje da jevreji treba da imaju svoju nacionalnu državu su uvek išli jedno uz drugo. Holokaust se negde uzima tu kao konačni dokaz da bi tako nešto bilo nemoguće da je postala nekakva jevrijska država. Ispravim me ako grešim, ali imam mnogo više godina od tebe, ali znam nekoliko jevrijskih porodica sa naših prostora, iz Beograda, iz Pančeva. Do drugog rata oni su bili zapravo Srbi jevrijske vere. Da, dakle, do jednog trenutka, ja bih rekao pre početak 20. veka, kada već kreće cionistički pokret kod nas, zaista je mogla da se nađe ta formulacija. Yes. I zaista je kroz našu istoriju mogla da se... Kao su imali Srbe Muhamedance. Tako je. Dakle, proces stvaranja kako srpske savremene nacije, tako i savremenog nacionalnog projekta jevrijskog imao te razne fluktuacije. I ovo je jedna od tih. Da smo imali jedan kontingent ljudi koji su se osjećali srpskim, kasnije jugoslovenskim patriotama, i koji su smatrali da oni treba zapravo da budu potpuno integrisani, a da spram svoje vere su kao i bilo ko je nacionalno ovo, a verski ovo. Kao što Nemci imaju Nemce katolike, Nemce protestante i slično. U to vreme su postojali Srbi katolici, srbokatolički pokreti i slično. Tako, dakle, tu su se negde profilisali. Već sa početka 20. veka mi dobijamo i domaći cionistički pokret, koji je imao svoje protivnike do kraja. Dakle, do izbijanja Drugog svjetskog rata on je imao svoje protivnike, ali oni su vremenom bili sve više zastranjeni u korist jedne pozicije koja je bila dvojna. Ja sam radio svoj master rad na ovu temu i istraživao sam, recimo, jevrijsku štampu perioda pred Drugi svjetski rat. I mi imamo situaciju koji najveći deo jevrijskog stanovništva, recimo u Beogradu, je bio istovremeno spreman da se zalaže za jevrijsku narodnost, za jevrijsku državu, da podržava rad cionističke organizacije koja je bila jedna međunarodna organizacija, ali i da se kune u svoj jugoslovenski patriotizam. Mm-hmm. To je zanimljivo. To je jedna dualnost. Mm-hmm. Da, to je danas nama to izgleda nepomirljivo. Danas zalaganje za jednu otadžbinu tu gde živiš i za drugu otadžbinu negde preko Sredozemnog mora deluje nepomirljivo, ali oni su nalazili načina da oni pomire te pozicije. I, kažem, oni su učestvovali kao oficiri, kao diplomate, od Hajmadovića iz vremena Miloša Obilića do, recimo, Davida Albale iz vremena Prvog svjetskog rata, Balkanskih ratova i Prvog svjetskog rata, dakle, koji su kao pasionirani cionisti bili pasionirane patriote. I klali se, recimo, u lojalnost dinastiji Karađorđevića. I kralju, tako je. Mi imamo, recimo, kad uzimamo te časopise da pogledamo, po pravilu imamo velike pozdrave fotografijama kralja, recimo, počinje jevrijski almanah, počinju razne izdanja vesnika jevrijske sefardske veroispovedne opštine. Dakle, veliki tekstovi o odanosti, veliki tekstovi o njihovim postignućima, o viteškim kraljevima, o svemu tome. I paralelno ta želja da se zapravo u Cionu, odnosno Eretz Israelu, stvori svoja država. Ko su Haredi? Haredi predstavljaju zapravo onu neku
najrigorozniju, najortodoksniju, da kažemo, često se taj izraz zapravo koristi. Ultraortodoksni se također koriste kao značitelj za njih, ali oni ne vole da se tako nazivaju. Oni više vole taj izraz haridim, što znači oni koji trepere. To jest drhte pred silom Boga. Oni predstavljaju kako kažem, istorijski dosta dugu jednu tradiciju koja se naročito izdvojila u 19. veku opet usled nekih prosvetiteljskih tendencija drugih delova jevrejstva. I spram njih su se oni referisali. I oni zapravo predstavljaju, bilo ih je i u Jugoslaviji također, oni su imali sopstveni organ koji je regulisao njihove verska pitanja pred vladom, za razliku od celog ostatka drugog jevrejstva. Jer oni su zapravo, Nikola... Bili su anticionisti. Tako je, to je vrlo interesantno. Oni su se... Mislim da među Jevrejima niko nije protiv jevrejske države, ali na način na koji je ona nastala. Naprimer, Haredi ne služe vojsku Izraela. Oni imaju jedan drugačiji stav jer misle da nastanak Izraela treba da bude od Mesije. Tako je. A ne od ljudskih ruku delo. Tako je. Oni su se dugo i protivili zapravo osnivanju jevrejske države. Baš zbog toga. Jer je ubeđenje da je galut, odnosno izgnanstvo u kojem su živeli, to je od Boga. I Božijom voljom tek treba da se oni vrate u svoju postojbinu. Pod vođstvom Mesije. I oni su dugo bili anticionisti u Evropi, su bili žestoko protiv toga. Smatrali su da su to neke modernizatorske tendencije koje žele da stvore, koje žele da sebe izjednače sa savremenim evropskim nacijama koje nastaju u to vreme. Kada govorimo o Haredima danas, oni koji žive u Izraelu imaju ozbiljne podele. Ima onih koji se sada već priklanjaju tome da ipak priznaju Izrael kao jevrejsku državu koju je svoju državu. Ima onih koji samo tu žive zato što su priznali da im je tu u redu, da tu nemaju strah od progona, ali se žestoko protive služenju u vojsci, uprkos nekim programima koje je država Izrael sprovela. A imamo i neke koji su anticionisti i dan danas. Imamo takozvanu grupaciju Netora i Karta, koja ide kod Ahmadineđada svojevremeno, koja demonstrira zajedno sa Palestincima i koji zapravo i dalje ponavljaju te ideje koje su ponavljane u 19. veku, da Izrael treba srušiti. Da zapravo je to satanska tvorevina i da dok Mesija ne dođe, nema jevrejske države. Dakle, zaista je zanimljiv taj odnos između određenih tih verskih grupacija i nacionalnosti. Za nas koji smo navikli da je najveća posvećenost veri zapravo se najčešće izjednačava sa najvećoj posvećenosti svoje nacije. Čitajući malo za ovu našu emisiju današnju, pa nađu čak da se protive emitovanju nekih filmova ili pozorišnih predstava subotom, je li tako? Tako je. A svi znamo da je jevrejska država koja ima i tekako jaku vojsku i jedan kult vojske izgrađen, ni malo slučajno, jer tema ove emisije je život u neprijateljskom okruženju, tako sam ga kolokvijalno nazvao. Za čim bi se Izraelci svakako složili da ga žive. Tako je. Šta znači protiviti se služenju vojske, na primjer? Ko su Mizrasi? Da, Mizrasi, odnosno Mizrahim, je izraz koji u suštini etimološki to znači oni sa istoka. I to je izraz koji se primenjuje danas u Izraelu za te bliskoistočne Jevreje. Dakle, govorimo o jako velikoj površini. Govorimo o zahvatu od Maroka do Irana, Iraka. I oni pripadaju... Jemen je tu recimo jako bitan. Redko se spominje jako bitan za neku jevrijsku tradiciju. Etiopija čak, mada su oni nešto posebno. Jemen je jedna od neuralgija i tekako aktuelnih i dan danas. Ali nekako kao da je u medijskom smislu i zbog Ukrajine. Ja pitak tvog kolegu Peovića, pa on reče i Strahinju u prošloj emisiji, kako postoje zapravo izbjeglice prvog, drugog i trećeg reda. Mislim, migranti, raseljena lica i tako dalje. Jer nekako svi zaboravljamo strašnu tragediju koja se dešava u Jemenu. I zbog ukrajinskih izbjeglica koji imaju opet jedan privilegovan status sad. Možda je glupo to reći na taj način. To su ugroženi ljudi, naravno, ali to je realno. Za razliku od ovih ljudi koji su isto izbjegli zbog ratova, zbog bede, čemera, jada,
i sa Bliskog istoka, iz Afganistana, Iraka i tako dalje. To je tačno. I na tom ratu u Jemenu takođe imamo da zahvalimo u prvom redu Saudijsku Arabiju, u drugom delu onima kojim prodaju oružje, a to je SAD. Dakle, mi imamo zaista možda jedno od najgorih humanitarnih katastrofa u Jemenu. To je neverovatno. Koliko se malo priča, koliko je stradanja tamo, o kojem raspadu bilo kakve vlasti mi govorimo, o tim dronovima koji seju smrt po ljudima. Dakle, u slučaju jemenskih Jevreja, oni su doseljeni ogromnom većinom, jako malo ostalo, oni su ogromnom većinom u drugoj polovini 20. veka se prebegli za Izrael. Ali da, to nas opet stalno nas vraća na tu temu privilegovanih izbeglica. To je definitivno tako. Znam da zvuči jezivo. Ja imam isto onoliko sažaljenja za ukrajinske izbjeglice koliko za bilo koga ko beže od rata i ne mislim. Nameravam da kažem da njima treba pogoršati položaj. Ali je primetno kako se naročito zapadna Evropa, koja je umešana prosto u te sukobe posredno ili neposredno, kako se ophodi prema jednima, kako se ophodi prema drugima. Tako je. Pa i Amerika u krajnjem slučaju. Samo oni imaju tu sreću da su okean daleko i da niko na brodovima i na čamcima ne ide kod njih. Sad kad pominjemo Ameriku, jedno interesantno zapažanje, opet jedno od tvog kolege, pa kaže, oni zapravo, Amerikanci idu doktrinom, vojnom doktrinom Rimske imperije. Voditi ratove što dalje od sebe, pa nije slučajno što Amerika ima senat. Nije. Jel' tako? Znači, voditi ratove što dalje, ne voditi svojim ljudima, nego naći petu, šestu kolonu ili već. Pa onda ja izlačim neku analogiju. Ukrajinci su zapravo pešadija. Samo pešadija koja gine za nečiji tuđi interes. Koja, nažalost, gine. Da, koja, nažalost, gine. Na koju god se stanu svrstavali, čiji god stav zauzimali što se tiče ovog sukoba, činjenica je da ukrajinski i ruski narod će pretrpeti najveće štete. Da ovo nije rat u kojem će ginuti Nemci, ovo nije rat u kojem će ginuti Francuzi, ovo nije rat u kojem će ginuti Amerikanci. E sad recimo Nikola, tako je. To je to. E sad recimo Nikola ovako, sećam se, ti naravno ne možeš toga da se sećaš, ali Kad je počeo rat u Bosni i Hercegovini ili svuda po prostorima bivše Jugoslavije, neverovatno su odreagovale jevrejske zajednice u evakuaciji svojih ljudi preko jevrejske zajednice u Sarajevu. Bilo gde da je neuralgija, pa poznato je pokojni pilot Popov koji je vozio taj poslednji, letao taj poslednji kad je izvlačio Jevreje iz Sarajeva i tako dalje. Fantastična ta organizacija postoji. Mi, obično, laici ili kolege koji ne prate toliko ono što se dešava u Izraelu, znamo na standardnu podelu. Aškenazi, Sefardi. Aškenazi su, ajde da kažem, od Nemačke, Nemačkih Jevreja. Nemačka, Francuska i Istočna Evropa. Tako, Istočna Evropa. A opet Sefardi su sa Pirinejskog poluostrava, pa i dotiču ove, tangiraju ove tačke koje si ti malo prepomenuo, od Iraka do Maroka. Jeste, nekad se oni izjednačavaju zapravo sa Mizrasima. Tako je, tako je. E sad, plemstvo u Izraelu bilo je aškenaško, tako? Pa da, mislim, sada kad mi govorimo o plemstvu, dakle, te... Naravno, mi ne možemo ići toliko daleko kada je Izrael posljednji put imao kraljevinu, monarhiju i sve to u 70. godine nove ere, ali gledajući to ko je kroz vekove izgnanstva, ko je izgradio za sebe dominantnu poziciju, to jesu definitivno bili Aškenazi. To je na neki način sasvim prirodno. Onaj ko živi u Nemačkoj, onaj ko živi u Francuskoj, ko živi u Britaniji, ko živi u Americi će verovatno lakše doći do bogatijih i uticajnijih pozicija nego neko ko živi u Osmanskom carstvu. Nije neka naročita dilema. Ali kada govorimo o savremenom pokretu, o savremenom cionističkom pokretu, to jeste bio dominantno aškenanski pokret. Herzl i svi velikani su dominantno dolazili, dakle, iz aškenanskog miljeja. I nakon osnivanja države Izrael, oni su do 70. godina držali jednu vrstu kulturne dominacije. Oni su bili posmatrani i imali tu poziciju u društvu kao prosto
ne bih išao toliko daleko da kažem rasno superiorni, jer ipak se oni prepoznavali kao ista rasa, isti narod. Ali koji su u kulturnom smislu bili na neki način uzvišeniji u odnosu na Sefarde, između ostalog i na zahvaljujući svom evropskom poreklu nasuprot. To su te klasične podele, tako prosto. Civilizovana Evropa protiv necivilizovanog Osmanskog carstva i, ne znam, Severne Afrike i Bliskog istoka. Ali to danas već više nije slučaj. To danas već više nije slučaj. Danas muzika koja se sluša u Izraelu je muzika koja daleko više zvuči kao muzika njenih suseda nego kao muzika istočne Evrope, klezmera i tih varijacija na recimo džez ili evropsku cigansku muziku koja se svirala u aškenanskim zajednicama. Hrana koja se jede više nije halaj, gefilte fish i ne znam, razne stvari koje se vezuju u Americi i koje mi dobijamo recimo iz američkih medija kao jevrejsku hranu, nego je to sve više hrana koja je inspirisana bliskoistočnim tradicijama. To su falafeli, to su te neke stvari. Dakle, danas se već... Da, kultura ishrane mnogo govori o trendovima. Tako je. I savremena vlada, partija koja je danas na čelu Izraela ponovo, Likud, je velikim delom od svoj uzlet u jevrejskoj, izvinjavam se, izraelskoj politici, duguje mobilizaciji besa izraelskih sefarda prema konstantnoj kulturnoj dominaciji izraelskih aškenaza. To nije, dakle, to je jedan odnos koji se može pratiti kroz razna mesta, ne samo savremenom Izraelu, kroz razna mesta, bilo je tu saradnje i trvenja, u Sarajevu, recimo, do osnivanja države Izrael, i govorimo o tom nekom međuratnom periodu zapravo, su bile ozbiljne svađe. Tu je bilo ozbiljnih razdora u lokalnoj jevrejskoj opštini. Dakle, tu je... kako da kažem, iz trenutka u trenutak istorijski nije uvek bila savršena saradnja, ali danas, kažem, danas u Izraelu prosto svedočimo ipak jednoj afirmaciji pre svega te sefardske kulture. Predlažem kolegama u režiji, evo, ulazimo u sam finiš emisije da pogledamo tvoj TV portret. Nikola Tucakov, master politikolog, rođen u Pančevu 1998. godine. Završio gimnaziju Uroš Predić u Pančevu 2016. godine, prirodno-matematički smer. Osnovne studije završio u julu 2020. godine na smeru međunarodne studije na Fakultetu političkih nauka Univerziteta u Beogradu. Završio Evropski regionalni master program za ljudska prava i demokratiju u jugoistočnoj Evropi, zajednički program Univerziteta u Sarajevu i Univerziteta u Bolonji u oktobru 2022. godine, te proglašen dobitnikom nagrade za najboljeg studenta i najbolji master rad u svojoj generaciji. Završio master program kritičkih studija politike na Fakultetu za medije i komunikacije Univerziteta Singidunum u Beogradu u decembru 2022. godine. Trenutno stažista na Institutu za evropske studije u Beogradu i angažovan na projektu Simulating Human Rights in Peacebuilding kao deo tima istraživača sa 6 evropskih univerziteta. Tečno govori engleski, vrlo dobro se služi ruskim i nemačkim, uz osnovno poznavanje danskog i hebrejskog jezika, oblasti uže specijalizovanosti i interesovanja, istorija političke misli, nacionalizam i nacionalni projekti u 19. i 20. veku, istorija cionizma, odbranio master tezu na temu međuratnog cionističkog pokreta u Beogradu, istorija Jevreja na prostoru Jugoslavije, politički pokret i manjina, politike sećanja u nacionalnim državama, odnosi intelektualaca i društva. Jedan stepen je u Pančevu. Poštovani gledoci, ulazimo u sam finiš emisije. Moja i vaš gost, magistar Nikola Tucakov. Tako? Tako je. Stažista na Institutu za evropske studije. Pričamo, evo, već skoro 40 minuta o Izraelu, o izraelskom jevrejskom pitanju. Večeras počinje Hanuka. Da li mi živimo zapravo, Nikola, kraj Fukuyaminog i Friedmanovog sveta? Oni su postavili tu matricu, ajde da kažem, Friedman nasuprot Keynesu, Schumpeteru, Bembaverku, Mengiru i tako dalje, drugim sledbenicima svojima. Friedman je odneo, da kažem,
u tom trenutku prevlast u toj liberalnoj ekonomskoj ideji? Ja ne samo da bih rekao da, nego bih rekao hvala Bogu. Da se definitivno te teorije pokazuju, te teorije o kraju istorije. To je fascinantno. Dakle, to se može pratiti kroz istoriju, da kad god je neka sila doživjela svoj maksimum, on ne žela da proklamuje kraj istorije. I ništa više neće da se desi i samo mi do kraja. Dok sam ja tu, dok to sam je ja to. Tu, a bit ću tu. Dakle, baš to. I što se tiče, mislim, vidimo da naročito i taj neoliberalizam Friedmanov, da to također više odavno ne pije vodu. Mi vidimo da to nije rezultiralo nekim, Bog zna kakvim, usponom svih nas, da je mnoge predele devastiralo. Znači, mi govorimo o tome da je za mnoge države zapravo pad Berlinskog zida i dominacija te ekonomske ideologije bila katastrofalna za životni standard. Govorimo o deindustrializaciji bivšeg istočnog bloka, nas također, da ne pričam šta je sve pogodilo, da ta antiinflatorna politika i te politike štednje da se prosto ne pokazuju kao bilo kakva smislena životna rešenja i da ljudi prosto ne žele da žive bednim životima zarad neke apstraktne ideje o ekonomskom razvitku tamo negde nekoga i da će samo tržište rešiti sva pitanja. Tako je. A da li to znači da mi živimo u poststatističko vreme? Pa, to je zanimljivo. Dakle, ja zapravo zastupam tezu da je, recimo, neoliberalna ekonomija koja stalno priča država se mnogo meša, da je njoj zapravo trebala jaka država koja će osigurati dominaciju tržišta. Mm-hmm. Izuzetno snažna država, ali koja bira gde interveniše, zapravo nužno za sprovođenje tog neoliberalizma. I zapravo mislim da se danas vidi da ne samo da taj neoliberalizam nije odumrao državu, da mi ne govorimo o nekom rušenju granica kojim se nadala i Evropska unija i kako će da se sve to polako odumire i da ćemo mi živeti, da mi sada imamo veoma snažnu afirmaciju uloge države u međunarodnoj politici i na kraju krajeva u društvu. O čemu je De Gaulle pisao i govorio, je li tako? Da. Znači, da. Unija suverenih država, to nema dve blage veze sa ovom unijom koja je sad etablirana. Sviđalo se to nekome ili ne, mi i uprkos, ne znam, međunarodnom finansijskom kapitalu, uprkos međunarodnim organizacijama, multinacionalnim kompanijama, one se oslanjaju na države. Čak i tamo gde one privole te države da slušaju njihov diktat. Se oslanjaju na njih. Tako je. Ovo mi je interesantno. Jedno zapažanje našeg čuvenog profesora, doktora Branka Milanovića, jednog od najvećih ekonomista, sadašnjice naših, kada je pisao, parafrazira, 1990. godine liberalizam je uvezen u Rusiju. Zna se odakle. Dovelo je do dramatičnog siromašenje i zapanjujuće krađe imovine koje su stvarali milioni ljudi pre uvođenja tog liberalnog koncepta. Privatizovano je sve. Novac od privatizacije je otišao u inostranstvo. Sve su u to vreme sledili putokaze Evropske unije i Sjedinjenih Američkih Država. Tolerisalo se širenje NATO-a, što znamo da je Gorbačovu rečeno neće se širiti NATO posle Berlinskog zida. Imamo izjavu Merkelove Zeitu nemačkom, koja je uskomešala međunarodnu javnost da su Minsk 1 i 2 bili samo kupovina vremena za Ukrajinu. Prokomentariši mi, molim te, ovaj sled. Naravno, s ovim što je Milanović izjavio, profesor naš, izlačim jednu analogiju sa svim onim što se dešavalo 2000. godine kod nas. Tako je. Isto uvozom tog liberalizma ili pseudo, šta god bilo. Tako je. Pa ja mislim da je jedna od glavnih zabluda koja je uspešno sprovedena kako kod nas, tako i Rusiji, tako i zemljama, mahom u zemljama zapravo bivšeg istočnog bloka, bilo da će tim liberalizmom oni da dođu na nivo tih evropskih zemalja. A zapravo je uloga tog liberalizma bila da njih utemelji u njihovom perifernom položaju. Da njih u potpunosti počini, da ih marginalizuje potpuno. I nema dalje napretka.
Nema onog uzleta koji mi sada što više liberalizujemo ekonomiju, što više podvrgnemo sve moguće procese, procesima tržišta, to ćemo mi da se izdižemo kao oni. Ne, ovo je to. To je kraj. Dakle, ta devastacija, ta deindustrializacija, to opadanje životnog standarda kojim smo i mi posvedočili, to je zapravo namena. To, sistem funkcioniše baš kako daš treba. Mi odličan kako je šlagvort. Jedna od mojih teza je da je na sceni zapravo prvenstveno dehristijanizacija Evrope, deindustrializacija, pre svega Nemačke, i dehumanizacija generalno. Znači, jer primećujemo, naravno, o hrišćanskoj Evropi možemo pričati kada posle Francuske revolucije kreće primitivna sekularizacija Evrope. Mi sad vidimo, na primjer, u rimokatolicizmu da njihovi hramovi su više turistički objekti, da su izdati za restorane, igraonice, flipere, da imaju problem sa sveštenstvom, uvozi se crno sveštenstvo iz Afrike i tako dalje. O kojoj mi hrišćanskoj Evropi, Nikola, sad govorimo? O kojim hrišćanskim vrednostima u današnjoj zapadnoj Evropi mi pričamo? Da, pa ja mislim da je, ja ne znam koliko bih daleko išao u toj tezi o dehristijanizaciji, zato što bi mi bilo jako teško da povučem neku granicu kad je prestala ta dominacija ili prosto uticaj, značajan uticaj raznih crkava na naše razmišljanje, naročito na našu politiku. Ali ono što primećujem je da je jedna od posledica modernizacijskih tokova definitivno to ne da je čak potrebno da vi giljotinirate sveštenike, kao što je činjeno u Francuskoj revoluciji ili da sredite ili bilo što drugo, nego da su prosto promjena generalnih okolnosti u kojima ljudi žive je i samu crkvu nagonila da razmišlja na drugačiji način. Sada ste pomenuli katoličku crkvu. Dakle, ti procesi, recimo, tog drugog Vatikanskog koncila u sasvim nekom drugom smeru vode celu katoličku crkvu. Danas imamo situaciju da je katolička crkva, recimo, u Nemačkoj pod šizmom. Dakle, tu se dešava da ta konferencija nemačkih biskupa ima tako ošte modernizacijske ideje, ne znam, o uvođenju žena u sveštenstvo, o blagosiljanju istopolnih brakova, razne neke ideje koje, da kažem, prate tu neku liberalnu ideologiju koja dominira u zemljama Zapada. I eretičke intencije. Tako da, zapravo se pokazuje da nijedna dogma, nijedna, ako ćemo da kažemo, nijedno učenje nije se pokazalo sad dovoljno jakim da se odupre silama kao što je ekonomija i kao što je prekomponovanje političkih prilika. I da je, kako kažem, to zapravo taj proces dehristijanizacije. Da možda od trenutka kada više, možda je na to bilo i osuđeno hrišćanstvo od trenutka kada sveštenstvo više nije imalo materijalnu moć. Od trenutka kada više nema ni papske države, ni bogatstva, ni ovamo, ni tamo, da je to prosto, u trenutku kada na kraju krajeva crkve postanu zavisne od država, a ne obrnuto, da je to možda bilo i neizbežno. A zapravo govorimo sve o krmči Svetog Save, sad pravim paralelu, kada je prvi put na našim prostorima, hvala Bogu i danas, taj sklad, ta harmonija, crkva, narod, država, vaspostavljena i koja traje do današnjih dana. E sad ono što mene na samom kraju emisije zanima, da li prisustvujemo zapravo stvaranju policentričnog sveta? Da, pitanje svih pitanja. Da li... Tako je. Ja za sada, kao verovatno i mnoge moje kolege, vidim, ako ništa drugo, bicentrični, onaj bipolarni poredak između Kine i Amerike. Mi dalje čekamo da Kina izvrši te neke stvari koje smo navikli da očekujemo od Amerike. Mi čekamo sada da Kina počne da se ponaša kao svetski policajac i da krene ne samo u ekonomskom smislu kao što je krenula svoje širenje, nego i da krene da interveniše. Ali ona to ne radi. I pitanje je da li... Osim u Džibuti, u svoje baze. Naravno, tako? Ali nema tih intervencija. Šta smo mi navikli da vidimo od Amerike? Ali kineska tradicija je totalno druga totalno dimenzija. Tako je. I mi zapravo verovatno i nećemo vidjeti to. Mi ćemo verovatno
verovatno videti materijalni uspon. Govorimo o proizvodnim snagama, govorimo o investicijama, govorimo o svemu tome koje će možda moći popunosti da zaobiđe zapravo vojno konfrontiranje. Mi smo navikli da hegemona percipiramo onako kako vidimo Ameriku i možda Britaniju. Tako a to je nasilna kolonizacija, to je intervencija gde god su, vojna intervencija gde god su... To su genocidi, to su masakriranja. Tako je, da ne pominjemo Kongu koje si pomenuo. Afrika i Južna Amerika su ožiljci. Nose ožiljke toga dan danas. Konfučijanstvo nosi jednu totalno drugu dimenziju. Tako je. Skoro sam razgovarao, znači sad na samitu G20, vrlo indikativno u simboličnom smislu da si nije hteo da razgovara sa Sumakom, tako? Da. Tako da mislim da si u pravu kada govoriš o bar bipolarnom, ali mislim da će biti tu više nekih da. Centara. Eto, baš i to. Si ne mora da preti. Dovoljno je da... Da ne želi da razgovara. Tako je, tako je. I to je, kako kažem, ekonomska dinamika cele stvari će verovatno odvesti Kinu na ovu ili onu stranu. Ali mi vidimo sada da ta hegemonija, ta kontrahegemonija, možda uopšte ne mora da se vodi trupama i bombama i masakrima. Mislim da je to vreme iza nas. Da. Mislim da je to vreme iza nas da dolazi jedna dinamika totalno drugačija velikih sila, ali Bože zdravlja, bit ćemo akteri svega toga i moći ćemo da bar gledamo iz ove naše, hvala Bogu, dosadašnje, a mislim i buduće, neutralne pozicije. Ja Nikola, hvala ti puno na gostovanju. Hvala ti što je odvojio vremena pred svoju slavu sutra. Poštovani gledalci, bilo je ovo 120. izdanje Lica nacije u 12, radio televizije Pančevo. Srećna slava svima koji slavite. Još jednom apel koji slavite sutra. Srećna slava svim našim sunarodnicima jevrejske vere. Naravno, danas počinje Hanuka. A rekoh još jednom apel svima vama koji, znate, predstojeći praznici nose malo i opuštanja i koju čašicu više, nemojte sedati za volan ukoliko ste popili koju čašicu, bolje i taksijem ili neko vas prijatelj neki odveze, nego da se nastavi, ne daj Bože, rekoh, ovaj crni bilans na srpskim drumovima. Do gledanja za 7 dana, želim vam prijatno i ugodno provedeno vreme.